Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj specijalan video, ali jeste stvarno specijalan za mene, ali i za vas, jer je ovo jedno stvarno veliko iznenađenje, verujem da za vas, ali također i za mene. Znači, nešto što nisam očekivala, to je da ću dobiti neki poklon, kao što sam dobila i koji ću sada da vam pokažem, ali na moje veliko iznenađenje i na moju radost, jer stvarno sam se obradovala, dobila sam poklon danas. I prvo što je stiglo, stigla je ovako jedna kutija, velika, i u njoj je stigao ovaj poklon, to su čokolade. I sada ću da vam pokažem, pojeli smo nekoliko, otvorili smo, ali stvarno su prelepe, vidite. Da li možda verujete, to je od moje firme stiglo. I znate šta, obično svake godine pošalju nešto, prošle godine su poslali i očekivala sam da će nešto da pošalju, nisam znala šta. Također sam dobila i čestitku uz ovaj poklon, znači to je nešto stvarno. Međutim, nije prošlo možda pola sata posle ovog poklona, stigao mi je još jedan paket i onda su stigle ovakve kese u kojoj je stiglo nešto vrlo interesantno i želim da vam pokažem. Ljudi, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Ovo je najnoviji iPhone 13 Pro Max. 128 GB. Pogledala sam. Evo ovdje piše. Ovdje sitnim ovim malim slovima. Verovatno možda pročitate. Ali ja to nisam uopšte očekivala da ću dobiti tako nešto od firme. Ja sam dobila od njih telefon Samsung. Pokazala sam vam, čini mi se to ranije, kada sam počela da radim. Međutim, kada sam išla u Grčku prošle godine na more, ja sam ga izgubila. Kako, ne znam. Nisam ja poslije ništa platila, samo sam prijavila da sam izgubila telefon i ništa nije se desilo od toga. Poslali su mi karticu, isti broj. Nisam tražila telefon, niti sam tražila jer sam izgubila telefon. Možda neko koristio, našao tamo u Grčkoj, koristio hiljade minuta. Ja nisam tražila zamenu i koristila sam do sada moj iPhone 11 i u njemu mi još uvek kartica. Međutim, firma me iznenadila i evo poslala, znači ovo je od moje kompanije neplanirano, iPhone 13 Pro Max, i još imam nešto da vam pokažem. Evo sada ću da ga otvorim, nisam htjela bez vas. Evo pogledajte kako je divan. Ovo je neka silver boja, u stvari ima tačno kako se ova boja zove, nisam baš sigurna, grafit ili tako nešto, vidite kako je divan. Stvarno je prelep, znači ovako, evo. I unutra je ovaj kabl za punjenje, a ovdje nema ništa, ovdje je ona iglica za karticu da se izvadi iznutra. Znači, iPhone Pro Max, da vidimo, znači veliki iPhone 13, što je važno, 13 Pro Max. E sada, evo ga kako izgleda, prelepo, veliki je, vidite. Nećemo da koristimo sada vrijeme da, uključit ću ga naravno, ali neće, evo ga. I sada, kada je telefon novi, znate, ono kaže hello. Pogledat ću, mnogo volim kada dobijem one jabuke, nalepnice, nisam pogledala da li ih ima. I evo ga. Prvi put ikada upaljen telefon. Ovaj. Evo, na svim jezicima ima da nam priča hello. I evo, na kineskom i tako dalje. Verujte mi da sam šokirana, da ja ne mogu da verujem da sam ja to dobila. Evo sada ću da pogledam da li ovdje ima. Obično ima, da li su prestali da šalju, ne znam. U ovoj kuti hoću da pogledam da li ima onih jabuka. Nalepnice to su uvijek bile, znači ovog puta u kutiji nema ništa, ovo je kutija. I nema čak ni nalepnica, jedino da nisu ovdje. A, je, je, je. Vidite kako sam htjela, evo su. Znači, oduševljena sam, obično su dve. Ali štednja je velika. Štednja velika. Znači ovdje su u ovome upakovane.
Znači ova iglica i ja zamalo da propustim da vidim da li ima još jedna. Mnogo sam ja poklonila tih jabuka, neko vole deca da imaju te nalepnice. U stvari nije nalepnica, nego, evo vidite, ali stvarno mnogo je slatka. E sad ću vam pokažem. Znači to. I najnoviji iPhone koji još uvek say hello, hello, hello. I sada vreme treba da se on konektuje sa mojim telefonom, da ja to povežem. Još ću nešto da vam pokažem vezano za njega, znači evo to. Znači toliko poklona ljudi. Ovaj kabli mi ne treba drugačiji, ovaj mi treba uvek i ako ga nemam kupim, ali obično ga imam. Jer sa njim punim, imam i onaj drugi koji ide na telefon, pokazat ću vam njega, snimit ću ga da vam pokažem. Znači, dobili smo jabuke i još nešto. Ovo je neverovatno. Ja ne mogu da verujem. Ja ovo nikad u životu ne bih kupila. Mislim da košta oko 260 funti. Ne znam tačno je 280, treba da proverimo. Pogledajte, najnovije slušalice, bežične, Bluetooth. Mene je stvarno, što bi rekli Englezi, spoil moja firma, znači stvarno me oduševili i evo ove godine su me verovatno nagradili za moj težak rad na poslu, što jeste tačno, pogledajte. Znači AirPod se zovu Pro slušalice. Znači, evo, tek sada, vidite, prvi put ih otvaram. Sa vama sam ih otvorila i otvaram sada, evo. Pravo da vam kažem da mi nisu poslali nikada ne bih kupila, zbog toga što su stvarno skupe. Evo, pogledajte, stvarno skupe. Šta ovdje ima, sem uputstva na 100 jezika. I evo su slušalice, pogledajte. Wow, ljudi. Pogledajte kako upakovano. Prelepe. I unutra, šta ovdje, još ima nešto unutra, u kutiji. Wow. Za punjenje novi kabli. Da se pune slušalice. Znači, kako je to lijepo napravljeno, vidite. Kabli da se pune slušalice. A sada ćemo da vidimo slušalice. Pogledajte. Kako su dobro umotane ljudi. Pogledajte vi ovo. Wow. I sada... Ne mogu da verujem. Evo, iskreno da vam kažem, to nisam očekivala. Što kažu, tome se nisam nadala. Hello. I dalje on govori hello. Znači, ljudi, iPhone 13 Pro Max, najveći, 128 GB. Znači, sredina. I eto, to je moj poklon za novu godinu. U stvari, poklon koji sam ja dobila za mene od moje firme. I ja nemam reći, ja stvarno nemam reći, šokirana sam. Treba će mi stvarno vreme da ga namestim, doteram, sve ono sredim. Ali sada imam, eto, sve što mi je potrebno. Znači, bolje što nisam tražila od firme da mi za mene Samsung kada sam ga izgubila, nego sam sačekala eto da mi firma pokloni Samsung. Stvarno sam oduševljena. Da li vam se sviđa, pišite mi, evo kaže vam hello na svim jezicima. Slušalice su stvarno mnogo slatke, evo pogledajte. Znači, Bluetooth, bežične slušalice. Eto, dragi prijatelji, nadam se da se radujete sa mnom kao što se ja radujem.
jer ja bi se radovala sa vama i uvek se radujem kada vi kupite. Ovo je opšte iznenađenje za mene, telefon od moje firme za novu 2022. godinu i nadam se da ćemo izaći iz ove korone i da će nam biti nešto bolje. Ovo je stvarno za mene veliko iznenađenje i tek očekujem da dobijem poklone od mojih prijatelja, od porodice, od dece i tako dalje. Veliki pozdrav za vas, ljubi vas Luna!